ja druga, nikad druga. Ili druga, drugar. Nisam razumela. Druga, nikad nisam bila druga. Ni u čemu. Samo prva. Beba? Moj sin Jakov. Brak? Stabilnost, mir, sreća, radost, ljubav, kuvanje. Sreća? Sreća, porodica. Tuga? Gubitak. Život? Radost. Televizija? Adrenalin. Plavo? Žuto. Plavo. Pa plavo, žuto, nešto. Ne znam, plavo nebo, lepo nebo, jel? Druga? Nikad nisam bila druga, ni u čemu. Samo prva. Bar u mojim mislima. Šansa? Šansa, prilika koju nikad ne treba propustiti, jel?